Zdravo moje mačići, danas je nova epizoda. Kako sam brzo rekli. Sad ja mislim da ne baguje, pa da. Hoću još jednu epizodu, danas je 5. epizoda. Ne znam što ovce ubijam, ali... Eto, sad sam 9. Gdje je ovo koza? Pam! Kako je letela. Gledao sad. S kamenim maršom mora 2 puta, a sad... Ne, daj. Sad sam da skočim, dobro. Bac. Kako si glupa. Šta Marko radi? Marko, zdrav Marko. Tuns, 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 turu, tuns, tuns, turu, turu. Ajde, sad ćemo da ovo stavimo ovdje i dobit ćemo još. Koliko imam ja ovdje, bre. O Bože, dragi, ovo će sigurno biti dosta. Zašto sam uopšte toliko napravila? Ne. Sad moram ovo da kopam. Naravno bi s lopatom bilo brže, ali zašto će nam lopata majkiti? Samo polako sad da ne slomimo krevet, tako da... Oh, to izgleda stvarno super, ljudi moji. Moje dragi mačići. Ljudi, ja se rađam kad iskopam ovo sve. I ljudi, kako da vam kažem? Marko! Kunem se da ti imaš umjesto lavinu njušku ovcinu glavu. Kunem se. Šalim se. Ljudi moji, kako ću sada? Pile! Dođi. Ne gledaj ove stvari. Čuo? Ne gledaj ove stvari. Ok, ljudi, vraćamo se ka kući. Au. Prvo ovdje ispod. Mi ne treba, ja bi sad to rado zakupala, ali dobro. Ja mislim da će biti dosta. Ako sada ne bude dosta. Nije bilo dosta, kako vidite. O, sve sakupam. Šalim se dosta. Kako izgleda lijepo i... Ovo je stvarno cool. Ovo stvarno izgleda cool, ljudi moji. Ovo je prava kuća. Da. Napravit ću sada sigurno neko staklo. Kunem se. Prosto se kunem da će. O ne. Ne, reklamo. Ne, čekaj. Mogu sklonim. Sada moramo ovo tu sve da iskopamo. Da bi dobili staklo. Mrzim kada nemam ruku. Tako. Znači napravim staklo. Biće sve cool. Sad šta radim s ovom vodom? Ovo ću trsak da napravim. Jesi ti iz Village? Čekaj, Andreja s nama, ljudi! Jesi iz Village? Ja. Ja ću iz Village. Ups. No. Marko,
Evo ovdje ću da kopam gdje nema vode, zato što ja ne bih možda i trsak napraviti. Ne znam šta je to, ne znam kako se zove, dobro. I kako vidite, ljudi, sad ne laguje, ne laguje, ne laguje. Ja sam prigovorila tako ne laguje. Ali razumela sam da se kaže ne baguje. Tako da dobro. Tako. Pa da, puno smo napravili. Pa dobro, dosta više. Kako znam gdje ja idem tamo? Ovdje mi kuća. Tamo više nema tamo. Nema tamo kuća. Ups. He? A. Da, sjetila sam se šta hoću. Aha. Ugalj! Kakav ugalj? Gdje mi je to čudo, ajde. Jel može? Da. Sve ćemo li tako se pravi tako, ili? Ma ne znam. Kako kažu Nemci? Asu! To sam tela. To mi reci. Da, ne trebamo baš toliko, ali da. Istrašit ću sve. Gledat ću malo da ljudi. Dok se to ne ispečem. Dobro ljudi, ne trebamo, čekamo. Znate šta, ja ću prosto sad ovako to staviti. Naravno nije simetrično, ali dobro. Aha. Ne reklame. Lako, da. A kako sam skočila u ekran? Da. Sad je dan. Se bar nešto ispeklo. Pa da. Super. Tako se to peče, ta može i samo se peče. Nije simetrično, ali briga me, znate. Jedan mali prozor. Ne, znam. Znam kako ću. Ovako. Jedan takav mali prozor ovdje. Ups. Mali prozor ovdje. I ovdje su sve 4. Samo šteta što nećemo imati fakele. Možda ovdje neće imati, ovdje ima. Tako, beži. Subscribe na Marko, subscribe na Andrej Pro, to ćemo gledati. I subscribe na mene, naravno. Subscribe na Leva. To. Dobre. Ti isto bežiš. Čuo? Super ljudi. To nam je trebao. Majde. Super. Super. Cool. Nam neće trebati. Nam sad isto neće trebati. Motika nam za sad isto neće trebati. Tako ljudi. Tako. Da raspijemo. Mislila baklje neće trebati na... Ako Marko gleda ovu tu video, ja ću biti presrećna.
Nije simetrično, ali dobro. Šta se radi? O, kako izgleda cool, ljudi. Ali nam se još, dok nismo bili tu, ali nam se još padali. Pa čak i nema više. Dobro, imam 20, tako može će biti to. Ajde, ovo nam za sad isto ne treba. Baklja, možda će baklja trebati sigurno. Baš izgleda ljudi, za sada vam kažem, stvarno super. Ali ćemo i ovdje jedan mali prozor. Ovdje, eto. Eto ljudi moji dragi. Volim prozor. Ne baš. Znači, neće mi se. Dobro, ovdje neću posle nikako. A šta ćemo ovdje da radimo? Ćemo ovdje iz prozora? Može. Može i ovdje ćemo prozore. Treba nam prozori. Subscribe na sve ljudi. Koje snimaju naravno. Tako. Kuha, šta ćemo ovdje da radimo? To. Ljudi moji, nije simetrično, ali je baš lijepo. Tako, baš lijepo što. Mi smo odmah napravili, ovo je epizoda 5. To je baš cool. Još 5 epizoda i epizoda 10. Epizoda 10 je isto tu. Uf. Ovdje nećemo ništa. Moj, pa ovo izgleda za sada stvarno cool. Samo, što je ne bih ovdje. Eto, ljudi moji, svuda smo stavili stakle. Ovo je kao staklena kuća, znate. Samo ovdje baš ne bih, ne znam što, ali... Bravo, krava, doviđenja, krava. Znaš šta da, doviđenja, krava. To. Šta mislite? Napišite mi u komentare ako su opet otvoreni. Da li da ostavim iza... Dobro. Izgleda smiješno. Gledajte ovo, baš izgleda smiješno. Dobro. Lepe. Evo ćemo može životinjice bi htjela da bude tamno, brown. Ne znam. Ajdemo i da se vidimo malo ovdje. Zato što nisam još vidjela ovo tu ostrvce. Što tam? Ima još ovdje možemo da napravimo mostić. Samo ako se nađemo na... Ja ću kao Andrej Pro da napravim neki most možda. Šta ti ovdje stojiš? Dobro ljudi, baš izgleda za sada slatko. A sada možemo čak i da napravimo možda sedište za mog konja, za Lilu. Za Lilu Pro. Da, ženo. Ovo je izašlo. Da! Tu sam mogu još da zasadim. Oh my god.
Još malo. Ovo je stvarno farme. Ja sam još namestila farme. Super, sad ćemo ljudi možda najdu ovu travu da pokosimo, kako se kaže. Malo s rukama da je. Super, ovo ćemo isto da imamo. Super, ljudi, imamo prvo pšenicu. Možemo i hleb da napravimo. Može ovako. Daj, sa velike trave je baš nemoguće da dobiješ. Evo ga. Tu! Ne. Pa samo se ovako treba. Treba mi još... Ne! Ne. Nemoj da kažeš! Ma daj! Ljudi! Trs, kako se već kaže. Možda on to odgovor. Kako prosto... Super! Ovo je stvarno cool. Ljudi, danas pravimo puno farmu. Možemo i ovdje da zasadimo sada. A ne znam zašto je trsak. Napišite mi u komentare taj trs, ne znam. Cool. Napravili smo puno svačega. Napravili smo svašta, ljudi moji. Mačići, to jest. Idemo još malo, možda travu da kosimo, zato što mi jako treba treba ovdje skeleton dobijemo da uzmemo jedno kuće nekad, ali ne znam kako se uzmemo kuće. Ja sam samo znala da kad mu daš kost, tako uopšte ne znam. Cool. Ovo već pada mrak. Znam to baš slatok, vidi. Mogu neko da te hranim. Zvoli. Neću. Baš sretan. Dobro. Evo imam sad ćemo trs, ne znam, ali dobro. Ima sad mi ljudi bolje da spavamo, ovo je doživljavanje, znam, ali... Kako noć moj mačić. Map ne slušno. Ovdje ima puno trava, ljudi moji. Sve ovako. Yes. Ovako, prosto ideš ovako i ovako, znači. Dajte ljudi. Dobro, ne treba baš puno. Dok sam puno dobila, pa da se, dobro. Dobro, ljudi. Moramo sad motiku da uzmemo iz... Što ti hoćeš? Što zakonom, no? Čekajte. Jedan trik. Vidite. Ne. Vozi. To će nas vinjali. Daj. Dođi vam se.
daj. Opet. Ali znam da može tako kada skočiš ovako pijum i ovako iz brzine samo. Gdje je moja kuća sad? Da li sam valjda da uzmem ovo kako se zove konje tamo? Da napišite u komentaru da napravim šta ovo što ja neću da je napravim nikad sigurno. Moramo miso da ostavim još. Super. Budemo gladni. Miso neće biti problem. Znaš, sam čak i spržila. Pšenicu da ne izgubimo. Ovako. Tako. I da motika. Znači nam se. I rekao opet pada mrak. Ne može opet da pada mrak. Tako. Baš je cool. Oj. Mislila sam da sam na shiftu. Tako. I samo još jednom možem. Eto tako. Eto ljudi, kako vidite, naš farm je postala malko veća. To. Još jedna prema i napravit ćemo. Pam! To! Nije s pravog puta, što? Okej, nema veze. Moći drugi put s pravog puta. Tako. Mesa. Ljudi, ovo je stvarno bilo dobro. Čekaj, ali imam? Da, imam. Cool. Zašto mi se ovo traži? Dobro, idemo malo da sakupljamo. Zdravo, Marko. Peši. Gdje sam baklja? Ne. Već se ponela bakla. Ne. I ti, da kada bude kiša dođeš ovdje. Ne želim da ispiljaš stvari. Aha. To sam je tražila. Malo sam iskopala dok vi niste bili tu. Ne. Kako me ovo nervira doživljavanje ponekad. Marko, ne znaš kako me nervira. Kako smo letala. Tako sada... Ja to cijelo vrijeme imala baklje. Nemoj da mi govoriš. Daj. Moram još baklje. Tako. On je rekao ovako ili ovako? Ne, ovako. Samo to mogu napraviti. Ne mogu baklje, šta? Ne. Čekaj. Da, mogu baklje. A napravit ću sad koliko ja učim. Eto, plus 20. Super, biće mi to dobro. Kako se bojim u mraku kad je... Mrak. Stavila. Tako sam. Ne, nisam. To. Možda tamo da idemo, zašto sam tamo iskopala nešto.
Eto ljudi. Sad nam treba... Ako nađemo dijamant, ljudi. Sad ako nađemo dijamante, ja mogu da iskopam sa ovom tu. Onda je stvarno ne znam. Ali šipku će da nađe dijamant, znate. Šta je ovdje? Ja ništa ne vidim. Oj. Znam ljudi, ja ništa ne vidim. To. Sad ja sve vidim. Kad će ovo? Šta? Ja ne znam kad će... Ja, ljudi, stvarno se žalim zbog ovog metala. Šta je ovo sad, majke ti? Okej, idemo dole. Dobro, ljudi, puno sam iskopala. Dobro. Doviđenja, doviđenja, doviđenja. Jedno. Koliko ovdje ima? Koliko sam ovo iskopala, ljudi moji? Doviđenja. Plašim se. Šalim se. Kako sladak mali ovu kuću ovdje. Što sam mu napravila? Radila. Dobro ti svetlo. Čobe. Da mi ne pobegne. Opa. Opa. Samo što ovo je dosta. I ja kažem samo laku noć. Doviđenja. Doviđenja, mačići. Doviđenja, mačići.